Ima da ovdje škole. Hvala. Mama. Ćao. Šta radite? Ja mam ciebie na moj... U tvoj kofer? Da. Dobro, i gde ideš sa njim? Na školu. Ideš u školu? Na helikopter. U helikopterom ideš u školu? Okej, ajde. Jel ideš sa njom? Okej, ajde. Ćao. Ćao. Lepo se provedite. Bye. Ja mašem. Vidim. Ćao. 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 Pa šta radite ovdje? Trebate da letite u helikopter. Da. Da, ajde, čao. Idete na put. Ćao. Idemo prvo na banku. Idite u banku. Barje. Ja. Evo imaš ovdje škole. Mama. Ajde, uđi. This one, my airplane. Ciao, mama, mi smo u školi. Ćao. I šta radite sad? Stajemo na banku, pošto mi smo ili na škole. Pa ne idete valjda samo u banku. Gde još idete? Na prodavnicu i škole. Idemo i u prodavnicu, svaki dan idemo u banku. Da. Twist, twist. Ajde igramo i da pevamo Fred Flintstone. Jej! Boing, boing. Bling, bling, bling. Wait. Bravo. Viktorija, pokaži kako igraš ko balerina. Ostavi kofer. Vaš. Ajde tu. Ajde da pokažemo kako igraš ko balerina. Aha, aha. Lepo, šta još znaš? Tako, tako. Super! Super! Tako da... Super si balerina, odlično. Jeste. Idemo školi, čao. Okej. Vidimo se posle, čao! Ćao. Sada na mene. Čekaj da pokažemo tati kako pada kiša. Danima kako pada kiša. Evo, čekaj. Evo, ne znam ako možeš da vidiš. Nismo danas išli u šetnju. Ne, mi nismo. Nismo išli u šetnju. Evo, malo nam prokišnjava stan, vidiš kako voda teče.
Niz zidovima. Vidi! Da, malo nam curi u stanu. Vidi! Da. Ima zatvora. Evo jednu Ajde, zatvor. kažite tati čao. Ćao! Mi volimo te! Ćao tata, volimo te. Idemo škole!